Jedan i to veliki korak su napravili. Većina od njih zajedno je od prvog razreda do male mature. Učenici osnovne škole u Skeli proslavili su matursko veče. Ovo je dan pun uzbuđenja i trenutak kada sumiraju najlepše uspomene. Svaka godina ima neku svoju priču za sebe, ali drago mi je što sam svaku godinu provela ovako prelepo u ovoj školi i što mi je stvarno bilo super. Stvarno su nastavnici, pamtiću cijelo naše školovanje po dobrom druženju, po dobrim nastavnicima i naravno voljela bi da pamtim po ovako lepoj maturi. Kako ćeš pamtiti protekle godine u ovoj školi? Pa po nestašlucima i bilo nam je baš lepo i zanimljivo. Hoćeš da nam otkriješ jedan nestašluk? Tukle smo se ja i ona jedan pa eto. Tukle ste se i sada se družite, znači to nije bilo ništa strašno. Pa nas je pomirila Bojana pedagog i hvala joj na tome i zahvali smo je. Ove godine osnovnu školu Nikola Tesla u Skeli završava 20 učenika. Veoma kompaktna generacija, mnogo dobra deca, mnogo dobri drugovi, dobri đaci. Želimo im sve najlepše u budućem životu i radu i nadamo se da će nastaviti dalje školovanje i postati dobri ljudi. Ali to se već i vidi po njihovom ponašanju, da su to stvarno jedna divna generacija. Pripreme za najvažnije veče nisu bile jednostavne. Mnogi su mesecima tražili idealnu kombinaciju, a neki su imali i pomoć nastavnika. Meni je omiljena nastavnica geografije i kad sam je pitala na koju boju podsjećam, rekla je ljubičasta i ja sam rekla ću dođen celu ljubičastu. A sad nam otkri od koga si dobila taj prelepi poklon? Od mog pratioca za maturu, imam ih dva, ali jedan se baš potrošio i hvala mu mnogo na tome. Reci mi, ti si poklonio svojoj drugarici onaj prelepi buket, je li tako? Pa mama mi je pomogla u tome, mislim zajedno smo nalazili, većinom je ona tu pomagala, tako da da. I dok su jedni imali pomoć roditelja, drugima su pomagali vršnjaci. Išla sam kod drugarice da je spremam i to je bila velika žurba jer sam mislila neću sebe da spremim, pa sam malo plakala i nervirala se, ali sve je prošlo dobro na kraju. Čite mi, šta kažete za dečake večeras, kako izgledaju? Pa, dečaci izgledaju dobri, lepi i slatki. Učenik generacije ove godine je Ognjen Roksić. On je ostvario sjajne rezultate u školi, ali i na brojnim takmičenjima. Pa nije bilo toliko teško jer kad se želi sve se može, kako se zove, odvajao sam par sati dok sam učio, ali naravno pored ne treba zapostavljati običnu školu i da nam budu izgovor ja idem na takmičenje, treba učiti redovnu školu i pored nje ako želimo veće da se spremamo za to takmičenje. Đa generacije Ognjen Roksić je jedno divno dete koje je vredno, radno, marljivo, malte ne čujete ga da postoji u školi, ali je ipak uspešno i učilo i vredno radilo, tako da sve pohvale za naše đake generacije. Ono što ih čeka u narednom periodu su važne odluke i iskušenja. Čeka ih i novo srednjoškolsko društvo, nova sredina, novi profesori, ali ono što su poneli u osnovnoj školi u Skeli ostaje upamćeno zauvek.